Živela Vojska Srbije! Živela Srbija! Mi smo doneli čak i programske dokumenta, evo kad govorimo o Ministarstvu odbrane, je donelo strategiju nacionalne odbrane u kojoj se eksplicitno kaže da je naš zadatak da štitimo Srbe bez obzira gde oni žive. Republika Srpska je naravno nastala kao izraz, kao potreba Srba u Bosni i Hercegovini da se sačuvaju od jasenovačkog genocida, da se nikad više ne ponovi taj užas, a država Srbija je tu da pomogne Republiku Srpsku, da pomogne Srbe i svaka pomoć nađe svoj put i zaista mnogo znači našem narodu. Mi smo do sada imali političare koji su imali sjajne odnose sa Republikom Srpskom, samo kada ih pitaju, a šta ste vi to uradili za Republiku Srpsku, onda nisu znali da kažu, jer ništa nisu ni uradili. Aleksandar Vučić je posle dugo, dugo decenija prvi srpski državnik koji je Republiku Srpsku toliko čuvao, toliko branio i toliko razvio.